Stav dana. Evropski savjet je za oktobar najavio stratešku raspravu o proširenju i reformama. Ovoga puta pitanje više nije samo da li su zemlje kandidati spremne za Evropsku uniju, već i da li je sama Evropska unija spremna za novu, veću uniju. Francuska i Nemačka već predlažu promene u načinu funkcionisanja, dok, na primjer, Ukrajina, Moldavija, Crna Gora i Albanija ubrzavaju svoj evropski put. I šta se zapravo sprema u Evropi i gde je u toj novoj evropskoj računici Srbija? Gosti Stava dana, Aleksandra Joksimović, direktorka Centra za spoljnu politiku i bivša ambasadorka u Velikoj Britaniji. Putem video veze u emisiju će nam se uključiti i profesor sa Fakulteta političkih nauka u penziji Slobodan Samardžić. Gospođo Joksimović, dobar dan i dobrodošli. Pa ako se slažete da počnemo mi prvo samo od Evropske unije, a ne od kandidata. I sada ova najava rasprave o proširenju, da li to znači da je konačno u Briselu sazrela svest da Evropska unija danas sa 27 članica nije isto što i u nekom futuru sa 30, 32 pa i više? Svako proširenje naravno donosi nekakvu novu unutrašnju dinamiku u samoj Evropskoj uniji. Mi znamo da je mandat ove Evropske komisije na čelu sa Ursulom von der Leyen počeo sa obećanjem da će se u mandatu ove komisije desiti novo proširenje. I to su čak i kao prioriteti isticani u njenom obraćanju na početku. Ne samo na početku, nego tokom čitavog mandata koji ipak na određen način i ubrzano prolazi. Vreme teče. Dakle, za Evropsku uniju je veoma važno radi kredibiliteta procesa da se mandat ove komisije zaista okonča na način kako je ona to i obećala. U ovom trenutku pitanje proširenja je povrh svega i snažno bezbednosno pitanje zbog čega je i došlo do neke vrste ubrzanja. Dakle, s jedne strane geopolitička pomeranja dovode do ubrzanja, ali sa druge strane, naravno, oni podjednako i usporavaju na određen način ovaj proces. Dakle, pitanje ruske agresije na Ukrajinu je vratilo je kao prioritetnu temu proširenja u Evropsku uniju, dakle u okvir Evropske komisije, s tim da naravno zemlje članice nemaju sve podjednake stavove u vezi sa brzinom do kojom bi ovaj proces trebalo da se dešava. Dakle, postoji veliki problem, recimo, sa Ukrajinom, koji gaji velika očekivanja, ali ne postoji saglasnost zemalja članica da je Ukrajina neko ko bi mogao okončati ovaj proces u ovako kratkom vremenskom roku. Ali Ukrajina je ne prilično, nego ako ne sada i ključna tema kada pričamo i o proširenju Evropske unije. Jedna od ključnih tema, naravno, tokom emisije ćemo posebnu pažnju prosvetiti Ukrajini koja je evo 2 poglavlja već u junu i julu otvorila. Ali hoću da vas pitam, šta je danas po vašem mišljenju, gde je danas zapravo Evropska unija u svim ovim okolnostima koje ste rekli i šta je najveći problem? Da li je to jednoglasno odlučivanje, budžet, institucije ili možda politička sposobnost ili nesposobnost tih 27 država koje su u njoj da postignu dogovor? Pitanje odlučivanja konsenzusom jeste izuzetno važno. Dakle, ono se pokazalo kao ključno u trenutku kada je Mađarska pod vlašću Orbana blokirala određene odluke Evropske unije i postoji izvestan strah da bi i buduće zemlje članice mogle posegnuti za takvim instrumentom onog trenutka kada postanu punopravnom članicom, pa tako u različitim reformama i modalitetima koji se javljaju kao mogućnost za buduće članice se pojavljuje redovno i ta da kroz ugovor o pristupanju se uvede jedna klauzula koja bi podrazumevala postepeno usaglašavanje i mogućnost da eventualno u nekakvoj budućnosti zemlja buduća članica dobije mogućnost i ravnopravnog glasanja. Dakle, pitanje konsenzusa je za Evropsku uniju izuzetno važno upravo zbog efikasnosti funkcionisanja. Vidimo čak i danas da, recimo, i posle promene vlasti u Mađarskoj, dakle, i dalje nije stiglo zeleno svetlo od strane Mađarske za otvaranje svih klastera sa Ukrajinom i Moldavijom. Iako se to nekako očekivalo dolaskom Mađara na vlast. Da, neke stvari su odblokirane. Ono što je bilo jako bitno za samu Mađarsku je da su finansijska
sredstva koja su bila pod Orbanom blokirana krenula ponovo ka Budimpešti, što je od velikog značaja imajući u vidu ekonomsko stanje u samoj Mađarskoj. Ali, dakle, znači, Ukrajina je s jedne strane proces proširenja podstakla. Dakle, dešavanja u Ukrajini su pokazala neophodnost ubrzanja procesa proširenja, ali naravno se postavilo pitanje prioriteta. Dakle, zemlje Zapadnog Balkana se već veoma dugo nalaze na ovom putu. Kažu čekaonici, to je čuveno. I ko onda u tom kontekstu ima prednost i šta je fair ili ne. Naravno, u politici nije uvek sve fair, ali bitno je reći da u ovom trenutku Evropska unija pokazuje znake neodustajanja od svoje namere da se proces proširenja u ovom mandatu desi. Oko toga postoje naravno i ozbiljni problemi. Dakle, postavlja se pitanje ne samo ispunjavanja kriterijuma na kojima Evropska unija i dalje insistira, ne samo na novim modalitetima, već naravno i na nečemu što se zove proces ratifikacije, dakle onog trenutka kada se donese odluka o proširenju u Evropskoj uniji, svaka zemlja pojedinačno mora ovu odluku ratifikovati i tek onda zemlja kandidat postaje članicom. Recimo, uvek se spominje Francuska kao i izuzetno kompleksan problem, imajući u vidu da kod njih se mora odlučivati ili referendumom ili dvotrećinskom većinom u parlamentu, što je i jedno i drugo izuzetno teško. Treba imati u vidu i sledeće godine veliki broj izbornih ciklusa, dakle u značajnim zemljama kao što je Španija, kao što je Francuska, Italija, Poljska. U velikom broju ovih zemalja podrška procesu proširenja nije tako visoka, bez obzira što na nivou čitave Evropske unije nadpolovična većina je za to da do novog procesa proširenja dođe. Evo sad, mislim da je idealan trenutak da uključimo i drugog sagovornika u emisiji, profesora Slobodan Samardžić. Profesore, evo da se nadovežemo na razgovor iz studija. Ako Evropska unija bude imala 30 i više članica, može li po vašem mišljenju uopšte da funkcioniše po principu jednoglasnosti? Šta bi prelazak na većinsko odlučivanje, o čemu smo pričali, značio za male države članice? Da li bi one možda izgubile taj deo političke težine i menjali se time osnovna logika proširenja Evropske unije, na čemu i počiva? Pa način kako Evropska unija odlučuje o pitanjima bezbednosti, odbrane i tih delikatnih pitanja, dakle i ovaj broj od 27 članica je previše. Dakle, one ne mogu da uspostave taj konsenzus, ali nije reč o konsenzusu, formalno gledano reč je o jednoglasnosti, što nije isto. Dakle, jednoglasnost u mnogo pitanja koje su vezane za ovu situaciju, dakle jednu noviju situaciju koja datira, ajde da kažemo, od rusko-ukrajinskog rata marta 20. februara 22. godine. Dakle, Evropska unija je u prilično velikoj krizi u mnogim aspektima svog integracionog procesa već godinama, pa reklo bi se i decenijama. Ona ne može da rešava krizu zato što ne postoji nikakva saglasnost prethodna da se postojeći ugovor o Evropskoj uniji menja na onim mestima gde on ne odgovara današnjoj situaciji. Dakle, činjenica da oni ne mogu da sazovu međuvladinu konferenciju o promeni ugovora, gde se zaista menjaju stvari na jedan ustavno korektan način, govori o tome da oni imaju unutrašnje velike problema. To se vidi po drugim pokazateljima, recimo u privrednom razvoju Evropska unija je stagnantna. Postoje neke male razlike među državama članicama, ali uglavnom njihov razvoj se kreće negde oko -1 do +1 bruto-društvenog proizvoda rasta godišnjeg. Profesore, kada pomenuli ste sad trenutnu krizu koja vlada u Evropskoj uniji, hoću da vas pitam kako vi komentarišete. Pojavljuje se jedna zanimljiva ideja. Francuska, Nemačka i još neke zemlje traže strožu kontrolu novih članica kada pričamo o vladavini prava. Sad, da li to znači da bi buduće članice Evropske unije imale manje prava od sadašnjih? Da li je evropska politika danas po principu svako prema zaslugama ili svako prema geopolitičkoj važnosti? Vidite, ta politika uslovljavanja koja je najbitnija u pristupanju država nečlanica u članstvo,
ona je izgubila svaku kredibilnost. Znate, vi prosto kao država koja pretenduje na članstvo, sada u režimu kandidata, one zapravo ne znaju šta jeste pravi uslov i šta je se prvi uslov. Evropska unija je jako puno menjala te svoje prioritete kada je reč o oslovljavanju. I taj aspekt njihove politike proširenja je krajnje nekredibilan. Države imaju mnogo problema da shvate u čemu je stvar i šta je prioritetno. Uzimo samo Srbiju kao primer. Srbija je imala, dakle, one pisane uslove koji su bile tehničkog karaktera, koje su jasne i transparentne, a onda su se pojavili tamo od 8. godine politički uslovi pričao netransparentni. Kratko da ponovim, prvo je trebalo uhapsiti Mladića i Karadžića i predati Hagu. Tu nemate nigde među uslovljavanju pisanome i među ovih 3 glavna uslova nemate nigde taj zahtev. Potom je predaja Kosova i priznanje Kosova, drugi jedan taj netransparentni zahtev. Sada je pitanje uvođenja sankcija Rusiji i tako dalje. Znači, bez obzira o kojoj se državi radi, dakle, Unija nema tu jasnu politiku kao što je imala do 1995. godine, pa recimo i do 2004. godine kad je došlo do velikog proširenja prema istoku. Sad, o čemu se tu radi? Zapravo radi se o nesaglasnosti unutrašnje. Oni nju prikrivaju, razume se, komisija istupa ispred cele Unije, zastupa neke interese, to je jedno političko izvršno telo koje ima manevarski prostor da bude i u medijima najviše i tako dalje. I ona sada pravi jednu koprenu koja kaže otprilike sve je u redu, imamo mi problema i oni imaju problema, ali zapravo mi smo na putu. Taj put zapravo ne postoji, u tome je problem, jer naime glavni cilj komisije jeste da održi kontrolu tih zemalja, takozvanog Zapadnog Balkana, pa kasnije i zemalja Istočne Evrope, da održi kontrolu da ne bi to pripalo, tako da kažem, u njihovom strahu, nekom geopolitičkom, nekom drugom. Profesore... I eto, dogodio se taj rat Rusije i Ukrajine koji je sve pobrkao, čak i ovo što je bilo dosta mutno i netransparentno već od, tako da kažem, 2008. godine kada je reč o Srbiji. Sad je možda vi ispilo na površinu. Profesore, zamolit ću vas da ostanete u emisiji. Mi ćemo nastaviti sada razgovor u studiju. Gospođo Joksimović, evo, čuli smo i mišljenje profesora Samardžića, pa hajdete onda možemo da i prokomentarišemo i da se nadovežemo ko onda može u Evropsku uniju i da li se danas, kao što smo komentarisali sa profesorom, da li se kriterijumi primenjuju zaista jednako na sve kandidate ili je geopolitika postala ne novi, nego ključni parametar ko će ući? Ako uzmemo primjer Ukrajine, na primjer. Svakako da su svi parametri od izuzetnog značaja. Kao što smo rekli na početku emisije, znači geopolitika je ta koja je pogurala proces proširenja među prioritetne stavove Evropske unije zbog dešavanja u Ukrajini. Dakle, u ovom trenutku Evropska unija smatra da su zemlje Zapadnog Balkana plus Ukrajina i Moldavija neko ko ima jasnu evropsku perspektivu. Gruzija ima nešto drugačiji status. Turska za nju gotovo možemo reći da ne postoji više, ne figurira kao... Ali dugo čeka, izuzetno dugo. Izuzetno dugo čeka, ali mislim da je čak i turski predsjednik Erdogan dao izjavu da za Tursku to više nije prioritetna tema kojom bi se u ovom trenutku bavila. Ali znači, ako pogledamo u geografskom smislu, Zapadni Balkan je zaokružen zapravo državama članicama Evropske unije i u tom kontekstu postoji jedna svaka logika da Zapadni Balkan mora postati delom tog najvećeg mirovnog projekta, ako tako mogu da kažem, u Evropi posle Drugog svetskog rata. I za zemlje Zapadnog Balkana je to također od velikog značaja, imajući u vidu i ekonomsku podršku koju Evropska unija državama članicama pruža u značajnoj meri u odnosu na zemlje kandidate. Znači, ako bismo uzeli recimo neki reper da u ovom trenutku Zapadnom Balkanu prema glavi stanovnika godišnje dođe oko 500 evra podrške iz Evropske unije za različite projekte, naravno. Znači, ako pogledamo recimo jednu Bugarsku ili Grčku, oni primaju 10 do 12 puta više. Prema tome, ukoliko želimo ekonomski da sustignemo Evropsku uniju, to svakako možemo mnogo bolje i brže kao članice nego kao zemlje kandidate.
Dakle, ako govorimo sada o kriterijumima, kriterijumi su se stalno menjali. Mislim, stalno su se menjali metodologije. Ali globalna situacija se također stalno menjala. Pazite, mislim, mi živimo u jednom vremenu kada se sve menja. Menja se i sama Evropska unija, menjamo se i mi, a menjaju se okolnosti u kojima se ovi procesi dešavaju, pa tako nije za ne očekivati da Evropska unija ima nekakve svoje nove postavke kada o ovom procesu govorimo. Dakle, govorili smo o metodologiji, imali smo recimo pitanje poglavlja, sada imamo pitanje klastera. Imamo pitanje uslova pod kojima se određeni klasteri mogu otvoriti, zatvoriti, ali naravno uvek postoji i određena politička pitanja koja u određenom trenutku mogu postati dominantna. To je jedan od razloga zašto je Srbija kao zemlja favorit pala na ovoj listi i u ovom trenutku mi stagniramo već gotovo 5 godina. Dakle, bez obzira na preporuke Evropske komisije da se otvori klaster 3, koji sam po sebi nije od sudbonosnog značaja za proces proširenja, ali u ovom trenutku predstavlja veliki simboličan korak napred koji se ne dešava zato što nekakvi drugi kriterijumi zaustavljaju ovaj tehnički deo, dakle politički kriterijumi postaju dominantni, vezani i za pitanja iz oblasti vladavine prava, iz oblasti medijske slike i naravno pitanje sankcija Rusije je jedno od izuzetno značajnih. Dakle, pitanje međusobnog poverenja na ovoj temi je uzdrmano. A Brisel čini se da intenzivno razmišlja od samog početka o reformama i o proširenju. Kako se vama učinio i ovaj Mercov predlog za pridruženo članstvo? Da li bi Ukrajina u tom smislu možda mogla biti presedan i pustiti neko zeleno svetlo za sve zemlje iz Zapadnog Balkana? Dakle, mnogi od predloga koji se pojavljuju, a za koji još nije definisano i jasno na koji način će u finalnom proizvodu izgledati, tragaju za modalitetima koji bi omogućili i Ukrajini da na određen način napreduje, da joj se da određena vrsta satisfakcije imajući u vidu ono što Evropa u ovom trenutku vidi kao ulogu Ukrajine, to je odbrana Evropske unije, a ne samo Ukrajine od ruske agresije, jer postoji veliki broj zemalja koji smatra da se ruska intervencija, odnosno agresija, neće završiti samo u Ukrajini, već da postoji mogućnost napada i na neke druge države članice i u tom kontekstu postoji jedno prilično jako jedinstvo unutar same Evropske unije u vezi sa odnosom prema Rusiji. U ovom trenutku se već razgovara o 22. paketu sankcija koji podrazumeva veliki broj pojedinaca. Razmišlja se o potpunom uvođenju potpunog viznog režima, odnosno ukidanju viznog režima, nemogućnosti da ruski građani dođu u Evropsku uniju. Dakle, to su sve neki od modaliteta gde se pooštrava konstantno politika prema Ruskoj federaciji. Prema tome, dakle, očekivanje da će... Sada logično postavlja pitanja da li možda Kijev više treba Briselu ili Brisel treba Kijevu otprilike kada govorimo o jedinstvenoj platformi prema Rusiji. Pa dobro, dakle, ta nekakva vrsta simbioze i podrške je vrlo jasna i funkcioniše već duži period. Dakle, nisu sve zemlje podjednako entuzijastične, ali one ključne zemlje jesu u potpunosti. Dakle, u ovom trenutku, recimo, imamo sad jednu situaciju u Rigi, koja je jedna od baltičkih, glavni grad jedne od baltičkih zemalja, koji imaju izbore u oktobru. I zbog ekonomske situacije i štete koju su pretrpeli zbog sankcija u dužem vremenskom periodu prema Ruskoj federaciji, oni sada traže određen prostor veći u budžetu Evropske unije u pokušaju da nadomeste nekako one gubitke koje su u proteklom periodu pretrpeli, a u cilju, naravno, postizanja boljih izbornih rezultata u oktobru. Prema tome, mislim, veliki broj zemalja naravno se ponaša i u kontekstu onog što je i njihova što im diktira njihova unutrašnja
politička situacija u tom trenutku. Da uključimo ponovo profesora Samardžića. Profesore, evo upravo pričamo o kandidatima Evropske unije, ali ako pogledamo recimo jednu Crnu Goru, kada pričamo o Zapadnom Balkanu, ona je trenutno najbliža članstvu. Da li možda, po vašem mišljenju, upravo Crna Gora može da bude test za novu politiku proširenja Evropske unije? To je mala zemlja, relativno lako apsorbovana, ali sa jakim uslovima koje mora da ispuni. Ja ću vam svakako odgovoriti na to pitanje, samo ukratko da se vratimo na ovu prethodnu temu. Naime, Evropska unija nije više mirovni projekat kao što je bio 5 decenija. To je jedan ratoborni ratni projekat, otkad je došlo do sukoba između Rusije i Ukrajine. Ali u čemu je problem, znate? To ne može biti integracioni projekat ni u kom slučaju, zato što Evropska unija nema odbrambenu sposobnost, niti ingerencije u oblasti odbrane da bi vodila jedan zajednički rat. Ona je tu primjera rukavicu Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a, i pošto se stvari promenili u Sjedinjenim Američkim Državama, sad ona izigrava nekog ratobornog aktera koji će da, ne znam, pomogne Ukrajini u tom sukobu sa Rusijom. Znači, tu su se stvari 100% promenile. Jer prethodno, znate, Evropska unija je privlačila države članice u članstvo svoje državne kandidate tek na osnovu onih stvari gde ona zaista raspolagala punim kapacitetom odlučivanja. To je trgovinska politika, to je ekološka politika, to je poljoprivredna politika i tako dalje. Oni su sad upali u jedan limbo sa odbrambenom politikom koju moraju da praktikuju, a nemaju je. I taj problem oni ne mogu da reše. Sad što se tiče Crne Gore. Vidite, Crna Gora je dobar primer, znate, za ovo čemu razgovaramo. Ona je retorički na prvom mestu od kandidata za prijem u članstvo Evropske unije. Sad tu imamo jednu priču sa 7 pečata, tako da kažem. Da li će to stvarno se dogodi, mi to ne znamo. Dakle, komisija ima jedan vrlo optimistički stav koji je, meni se čini, više propaganda nego stvarni, imajući u vidu stvarne probleme koje Crna Gora ima da bi ispunila neke zaista prave uslove. Ako treba da ispuni geopolitičke uslove, ona ih ispunila ulaskom u NATO. Prema tome mogla odmah da bude primljena i u članstvo Evropske unije. Međutim, ispostavilo se da Crna Gora ima dosta problema u organizaciji svakodnevnog života. Ona nije u pravosuđu dostigla onaj nivo koji je potreban za prijem. Ona nije u privredi to učinila i tako dalje. I najveći problem jeste onaj za koji smo čuli, to je samo jedan primer, dakle, nekog kasnijeg uslovljavanja država članica, jer svaka država mora da prihvati Crnu Goru ratifikacijom tog sporazuma o pristupanju da bi ona pristupila. Međutim, na ovom posljednjem samitu u Tivtu mi smo videli, dakle, jedan hladan tuš koji je sused Crne Gore, a to je Hrvatska, i njen predsjednik Plenković izneo u vidu 8 zahteva koji se mora ispuniti da bi Hrvatska dala zeleno svetlo. Sad možete misliti, to je možda i najveći problem, ali veliki broj država članica, ne računajući Crnu Goru i celu ovu jeftinoću o kojoj vi govorite i tako dalje, smatraju da Unija ne treba načelno da se širi dok se ne reformiše. Dakle, niko, pa ni onaj najjeftiniji. I sad imate najnovije pitanje sa Islandom. To je jedna mala država koja ima sve uslove da odmah pristupi. Island je jednom odustao od takve politike. Oni sad treba 28. avgusta kao demokratska država da na referendumu odluči da da pristanak svojoj vladi da ona počne pregovore. I oni bi trajali vrlo kratko. Ali sad se kalkuliše da je dobro što bi Island ušao iz razloga što bi on bio država gubitnik, to je davao bi više u kasu nego što gubi, za razliku od Crne Gore koja je bila država dobitnik, koja bi uzimala više iz kase Crne Gore nego što daje, i tako bi se kompenzovala cela stvar. To je zaista apsurdno kada se u tim sitnim detaljima raspravlja u komisiji, a mi danas imamo takvu jednu situaciju koja razotkriva suštinsku teškoću proširenja Evropske unije uopšte. Profesore, hvala vam najlepše na učešću u emisiji Stav dana. Mi imamo još oko 5 minuta svega do kraja, a otvorili ste pitanje Islanda i voljela bih i vas da pitam. To je nekako potpuno nova dimenzija. Koliko bi eventualni povratak Islanda promenio sliku Evropske unije i šta očekujete kada bude taj referendum? Za početak treba reći da
svaki put kada Trump pomene Grenland, podrška Evropskoj uniji na Islandu raste. Tako da, znači, teško je reći kako će Trump je neki people materijal od prilike. Teško je reći kako će taj referendum proći. Dakle, da postoje realne šanse da Island izglasa nastavak pregovora, jer on je već jednom bio u tom procesu. Dakle, evidentno je da on praktično ispunjava sve kriterijume i da bi pregovori trajali izuzetno kratko, ali pitanje Islanda značajno može pomoći ideji da se dođe do realizacije obećanog, a to je da do proširenja dođe do kraja mandata ove komisije, jer se čini da bi zapravo Island omogućio da i Crna Gora na jednostavniji način prođe kroz ukupne administrativne procese koje je potrebno da bi postala punopravna članica. Nismo rekli da je i Albanija dosta dugo slovila kao država koja je u tom paketu, koja se ubrzano kreće. Ja sumnjam da će ona dostići taj nivo da zajedno sa Crnom Gorom postigne... U tom paketu, jel? Da u tom paketu uđe, ali, dakle, Albanija je napravila ogromni iskorak. Ona sad u ovom trenutku ima probleme zbog unutrašnjih protesta, jeli? Tako da se postavlja pitanje šta će s Albanijom biti, ali, znači, što se Crne Gore tiče, mislim da Evropska unija, odnosno Evropska komisija, polaže nadu da je upravo Crna Gora ta koja bi mogla obezbediti kredibilitet čitavog procesa tako što bi svakako postala punopravna članica. Ja sam vas u emisiji najavila i kao bivšu ambasadorku u Velikoj Britaniji. Vi dobro poznajete i britansku i evropsku perspektivu. Čini se da Evropska unija nekako više danas želi da postane politička i bezbednosna zajednica, manje ekonomska. To su valjda i svi ti problemi sa kojima se danas suočava. Šta to znači konkretno za Srbiju koja ima evropski put, trasiran evropski put, ali istovremeno pokušava da održi taj balans moći, konkretno kada pričamo o ratu u Ukrajini i po mnogim drugim pitanjima. Gde smo onda mi tu? Kakva je naša perspektiva u svemu tome? Dakle, rekla bih pre svega da Evropska unija trpi snažne pritiske ne samo svojih protivnika, već i saveznika. I da u tom kontekstu je Evropska unija i kroz projekat NATO prinuđena da se okrene sopstvenim snagama, da je došlo do snažnog povećanja izdvajanja budžetskih za odbranu. Dakle, prema zahtevu Sjedinjenih Američkih Država, dogovor je da se taj procenat podigne do 5%, od čega 3,5% za naoružanje, a do 5% na infrastrukturu. I recimo jedna Nemačka to zaista u ovom trenutku ubrzano radi. U tom kontekstu postoji naravno i struktura koja je povezana i sa NATO-om, ali stalno se razgovara i o načinu na koji bi evropske odbrambene snage imale nekakvu mogućnost samostalnog delovanja. Što se tiče perspektiva daljih proširenja, dakle, Srbija i dalje u tom kontekstu zemlja koja je blokirana na ovom putu. Dakle, bez obzira na tehničku ispunjenost vezanog za klaster 3, dakle, konstantno se pominju teme koje su vezane za izbor REM-a. Dakle, došlo je do nekog napretka, vladavina prava. I još jedno moram da podvučem da pitanje sankcija Rusiji i dalje jedno od izuzetno važnih, koje je za pojedine zemlje članice nešto što se jako teško može prevazići. Dakle, kao i svi drugi koraci, tako i pitanje, recimo, otvaranja klastera je nešto što mora imati saglasnost svake države članice. Tako da u tom kontekstu, bez obzira što Evropska unija posmatra Srbiju kao značajan faktor u regionu, kao najveću državu u regionu, u ovom trenutku ja ne vidim kapacitet da dođe do značajnijeg pomaka u procesu evropskih integracija. Iako konstantno i na svakodnevnom nivou imamo podršku i reči podrške od evropskih zvaničnika, da oni podržavaju da je Srbija na evropskom putu, ali nekako sve to na rečima. Dakle, evropski zvaničnici svakako smatraju da Srbiju treba podržati na tom putu, ali naravno postavlja se pitanje
uslova na koji način se moramo kretati napred kako bismo ostvarili konkretan pomak. Ukoliko ne uhvatimo sadašnji voz, znači postavlja se pitanje šta će se desiti posle ovog sledećeg koraka proširenja ako do njega dođe. Znači, da li će za Evropska komisija zapravo ostati na tom stanovištu da je proširenje i dalje pitanje prioriteta. Čini mi se da će Ukrajina zaista vršiti ogroman pritisak zbog svih žrtava koje je do sada podnela, da ova tema ostane visoko na dnevnom redu svih sastanaka Evropske komisije, ali i država članica, u pokušaju da Ukrajina dobije od jednu vrstu kompenzacije za sve ono što je se dešavalo u posljednjih 5 godina kroz ostvarivanje tog sna, a to je punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Hvala vam najlepše. Ovo će naravno biti tema i do oktobra, a naročito od oktobra ćemo sa nekim, čini mi se, nekim materijalom više imati... Naravno, dakle, to je proces koji ima svoju dinamiku, koji konstantno... I živ proces, što je najvažnije. Koji konstantno ima nove elemente o kojima možemo diskutovati, ali dok Evropska komisija i države članice ne budu rekla svoju posljednju reč u vezi sa modalitetima budućeg procesa prijema u punopravno članstvo, teško je davati nekakav konkretan sud. Ali da će se Evropska unija svakako truditi da pruži adekvatnu podršku državama kandidatima, mislim da će to biti slučaj, jer u suprotnom sam proces će izgubiti svaki kredibilitet. I smisao. Hvala vam najlepše na večerašnjem gostovanju. Hvala i vama, poštovani gledalci, bio je ovo Stav dana. Ostanite uz program Newsmax Balkans televizije. Prijetno večer.